ti poklonim to onda. Imaš uspomen od me da se sjetiš, ne da kada umrim, da se ti sjetiš nekad, ovo mi je Sadeta poklonila da ima. Pa je li vam ovo za nekoga naručeno? Nije, ni za koga naručeno, to je na fakali si. Na fakali, pa hvala vam mnogo, naravno da ću prihvatiti, dopada mi se i tražiću priliku gdje da ovo nosim. Možeš. I onda ću vas se sjetiti onako maksu selamić. Za bajram, za nešto, naravno. Za nekako teferić, nekako. Naravno, može. Neko sijelo. Važi, eto hvala vam mnogo, meni se dopada. Da, za neko iznenađenje. Kad ne, kreneš da obučeš i da se... Tako, i svi će se iznenaditi, otkud meni ovo, eto. Ovo bosansko tradicionalno ručno. Hvala mnogo. Nemaš na čemu. Može. Evo, halume i njene kahve. Da vidite što je domaća. Ajde da vidimo. Domaća pržena kod vas. Jeste, tačno. Najavila sam ja našim gledaocima da ćemo mi piti domaću kahvu, da idemo na kahvu. Tada sve. Koliko je vremena prošlo, ali nema veze, vjerovatno se sjećaju. Evo nas u Olovu, opet i ponovo, je li tako? I evo nas, popit ćemo kahvu. O Bogu, hvala. Boga mi dobro će doći. Evo, taman podnevska. Taman. A Sadeta, mi smo pričali sa vašim mužem, donijeli im priču o tome kako vi imate pržionicu kafe, u tome zajedno sudjelujete, ali evo, one, naši gledalci će danas gledati priču onako isključivo o vama i onome što vi radite. A Sadeta nam radi šta? Ja radim svašta, nema šta ne radim. Od poljoprivrede do veza, do tkanja, do heklanja, odlično. Sve. Odlično, imamo znači mnogo tema za razgovor, a evo, vi kafu, a ja ću da nam sipam ovaj vaš, pretpostavljam, vi ste suk pravi. Jesam. Od čega i miriše mi na ružu? Od ruže. Ja, pogodila sam. Tačno, od ruže, ne znate, to sam ja pravila, svoju ružu imam. I pravila, imam još sokova, imam od ribizli, imam od višnje, to sam sad i od zove, to sam sad pravila prvi put. Sad kako jest ovo ljeto. Ko vam najviše popije ovog soka sada? Muhamed. Jeli bogaće? Bogaće. A nije baš kafu jeli da onako mnogo pije, ali soka pije mora... Pije i kafu. Ej, pa kaže 2-3 dnevno. Ma popije. Jeli ovo ovolike šolje? Pa imaju i manji. dobro. Ako se češće pravi, jeli u toku dana onda pa su manje šolje? Pa ne pravimo mi toliko često. Mi ujutru pijemo kad ćerka hoće na posao. S njom ustanemo i ona ode i na podne, ako nam nekad naleti, onda mi to popijemo, ako ništa, kad ona dođe, ponovo sa njom, ili ako neko dođe od komšiluka. Ili kao što smo mi danas i ovi gosti. Gosti kad dođu, ja. A evo, vi ste meni rekli odmah na početku, baš mi je žao što to nismo snimili, gledate nas, pratite nas, ja kažem pratim. Dijana, ti meni kažeš, znam da si Dijana. Aj, pratim, sve vas pratim. Pratite, znači, naše jest. Priče. Mnogo nam je priča iz Olova. Eto, sve pratimo, ja kažem. Hajde, a to nismo znali već... Ko nam je mi rekla? A, ona, Elma. Elma mi rekla. To ste se na polju snimali, ona rekao, jelo, šta li? Ne, da, ne, jesu snimali, smo udruženje. Od toga, od tada mi gledamo. Od tada mi gledamo. Ja kažem, njima rekao, hajde nam, daj, tražite. Na 245. Ja na 245. Znate i broj, znači no, zna, ne znam. Sve znamo. Mi ćemo sad u miru popi kafu, uživati u ovom soku, pa ćemo nastaviti naš razgovor. Samo sam htjela onako da pokažem našim gledaocima kako to ide spontano. Čekaj, sad da još nešto donesem pa da vidim. Da pa ne morate. Ma i to da pokažemo. Hajde, mož. Ovo je kolač maksum za vas. Ozbiljno, ja. Ovo je čerka sinuć pravila u 9 sati. Već imam osjećaj da mi se sviđa i da ću onako... Ja mislim da će se vam svi. Ja, divno izgleda svaka čast vašoj čerke. Pa dobro, kad ću ona slika i to onda kad je odavljeno. Odlično. I to suhi malo. Kuglof. Odlično. Ja, maksul za nas. Maksul, ne znate. Masus, tome kad... svaka čast. Ona sinoć došla s posla, ja kažem, rekao, nimam ništa slatko. Rekao, šta ćemo? Kažem, rekao, ma hajde, kaže, sad ću ja kuglov nam, za čas. Odlično, svala, kao da je znala da mi je tu jedan odraži. Boga mi jest. Super. Belim ću sad da uživam. Odmori malo, eto. A kolega da odmori rame i ruke, a ja ću Belim da uživam. Do duše može i kolega. Može. Pa ćemo nastaviti. Može i ja, pa ja da i soki.
Vi da nam čuvate ovaj kolač, pa ćemo se mi vratiti, da smo svimo priču, bome, kafu smo popili, evo sok kusur i... A nemoj da bi proti mene šta pričali. Ma jok, ma kakvi, ma ne bi, nema šanse. E, ukusna je kafa da znate. E, ali vjerujem da znate. Jer nema pšenice, nema ječma, nema ništa. Nema onih primjesta. Ništa, samo kafa. Čista kafa. Okay. Čista kafa. E, idemo mi. Maco, bježi ti. Evo, ušli smo i u vaš ovaj divan, krasan dom i zaista ispod nas nalazi se ovaj... Čilin bosanski. Čilin bosanski, vi ga tkali. Ja radila, ja. Da. Znaj mi sada, čerka mi, ona radi, ona je naučila. Ona je bila, ja sam radila kad sam djevojka bila, kao curca, po 10 godina počela raditi. Jer smo imali, nas je puno djece i radile, tako tkali. I puno... Naručbi, pare dijelili sa rodcama i tako zarađivala se. Od toga se moglo zaraditi ranije, fino. Ja. I začeo je tako sebi da kupim nešto, da kad je teferići, kad ono bili oni, kad se neko uda, oni teferići, pa da mogu kupiti kat. I tako da sam sve višla, kupila, radila, sve, kao dijete. Znači, s 10 godina se naučili. Naučili su vas. Majka vaša, pretpostavljam. Nije majka, već ostrina. Strina nas naučila. Mene je imala i ona čerku. Tako, mi smo nas tri još, njena sestra, mi smo nas tri radili. I, ja, dan, i škole danas... dođi i idi tam da radim. Tako. Znači, viš već 62 godine tu radite. Ja. Tako ispade. A 55 godina sad će puno kako sam u braku. A, mašala. Sad u septembru. Bit 9.9.55, puni 17.5 godina su da. Mladi? On 22, ja 17. Nismo se mogli vjenčati. Pa da, dok niste napunili 18, ja. Je li tako? Ja, i to nisam, ja, nije on već 13 dana sam bili zajedno i otišao u vojsku. Vi ste ga čekali, koliko dugo nije se vraćao? 18 mjeseci. Je li to tada bilo teško? Kako se pa to jeste podnosilo? Bilo, zatvoriti. Jest, bilo teško, bravo bilo teško, ko nisi imala onda. Bio svekar i svekrva. Otac, mati, pa sam bila, pa nije maština, nije se imala, šta? Pa sam tako i radila i otac sam tkala, pa sam tako sam ostala trudna, mom starijom čerkom, ja imam 3 čerke. I tako, kad je bilo, pa 9 mjeseci, koliko je, 10, kad je on došao iz vojske, bila mi čerka. I tako čekala i dočekala. E, evo sad mi spomenuo ste, ranije se živjelo u zajednici, je li jesmo, tako? Jesmo, ja svekar i svekar vam bili gore u selu Kolakovića, tu smo. On je siročao, nema ni oca, ni mater. Mater imala, ali su udala, imala, pa bio onako u pastoraka. Očuvajno. Ali očuvo živio s nama. Kad smo mi ovdje napravili u kuću, dali njima ovu malu i oni su živjeli kod nas, jer nisu imali ništa. I onda smo im izražali. Vi ste oboje vrijedni. Oboje ste stekli sve ovo. Sve smo mi ovo, da. Sve nas dvoje smo ovo sve stekli, što god vidite, to smo mi stekli. To je bilo jedno brdo, jedna oko ovdje nam i mi smo to kopali sami i sagradili ovu kuću i ove zidove, sve smo mi sami radili, sve svojim rukama. Muž je bio pravnik, on radio je kao pravnik. A vi, jeste li vi nekako? A ja sam, nisam ja radila, ja sam kod kuće radila. Ja sam tkala, vezla, heklala, prela, sve naroda što sam i radila i ovako čistila. I poljoprivreda i sve to, sve ste stizali i dan danas. Ja imala sam i kravu dok smo djeca bila manja i nisam imala zemlje, ovo što imamo kod kuće, to je naše. A išla sam tuđe njive kupili, kosili sa djecom i izdržavala djecu tako i 95. Tako da sam, nije 75. sam oni počela rad. U Almaraz, tu bio šip ključ, tad počela rad i bio kurs, pa išla 6 mjeseci na onaj kurs i radila. I zaradila penziju. Koliko ste već dugo u penziji? Pa eto, od 2000. Drugi. 20 godina ja, već u penziji. Ja. I dan danas ne mirujete. Ja. Vi dalje vašim rukama sve, radite, pravite ručne radove. Sve, čudesa sve, pravite. Sve radim.
sve zimnicu, sve radim, ništa ne kupujem, sve sebi radim. Mi smo upravo tamo probali onaj divni, htjedoh reći, cvijet od ruže, sok od ruže, preukusan je. Ima čerka kupila jednu ružu i ja vićem njoj, što je fina, što nekako miriše i kaže, mama, nemoj je sjeća, ako je ne bude sjetila, ona će ti postati ruža, ona. I 25 maraka, muž se ljutio što onak tu. I, on, i, mi smo, i nismo jedne godine i nismo je sjekli već. I ona se pretvorila sva u tu ružu. I sad pravimo od njih sok. A vi ste rekli da i ja i vaša kćerka da hekla veze, plete. Sve. Kažete, čak ona sebi odjeću nešto isplete. Ja ima i splete i haljine i, i heklala haljine i bluze i sve. A tri kćerke imate? Je li samo ta tri jedna ovaj voli tu jedna. Da radi kao vi? Ili... Radi sve tri voli. I ova jedna, najstarija je u Švedskoj. A srednja je u Kanadi. Mm-hmm. Ona je otišla tamo u Kanadi 97. Nije nikad dolazila. Ona četvero djece ima i ona tam živi. Ova što u Švedskoj bila je skoro dolazila, bila 15 dana. Pred Bajram došla i otišla. Da li vidite njima tamo? Pa išli smo i mi. Odimo. Išli smo i u Kanadu, išli smo i u Švedsku. Daleko u Kanadu. Ne bi više mogla, ma ne bi ni u Švedsku, nije nam zdravlje tako dobro da mi idemo i bez obzira na što Muhameda nije zdravlje. Aj. Opet je meni malo bolje. A i godine su tu, 72 godine. Ja, meni mada 72, a njemu 77, 78. Mada zaista te godine onako nikada vam ne bih dala, vi meni izgledate mlađe. Pogotovo kako ste onako kad ste mi dočekali, onako veseli i tu, ma da, nikada nisam ne... Nisam ja nikad, ja sam uvijek bila vesela, ja nikad nisam bila smrknuta. Ja sam onako, šta ja znam, neko nisam, ja i kad sam bolesna, ja ne kažem da se nešto, da se raspekme zimne mogu. Nisam od toga, jeli? Ma ja kad sam sad, kad sam koronu bolovala, koronu sam bolovala, je dobro. Niko nije mislio da će ostati živa. Ali jeste, hvala Bogu. Jesam, kad sam došla, svi... Čude se kako sam ostala živa. Ali eto, ostala sam živa. Pa ja ustanem, hoću da nešto radim, oni mene počnu odlušiti. Oni su tu te godine prošli. Eto, danas godina kako sam koronu. U bolnici u današnji dan legla. I one su, oni su zimnice, oni su sve pravile. Sada sve s ocem pravila njih dvoje. Što imam baštu, imam za sebe. Da. Napravim zimnicu, imam paprike, imam paradajz, imam sve. Sve to napravim sebi i imamo mi sebi i eto, ništa drugo ne. Da li se nešto uspije prodati? Pa ne napravim, pravim možda neki šipovi pekmez, možda uspijem prodati nešto, ali sve mi žao, znaš, ne napravim ja to puno, sve, već ja sve pomalo. Jedno 5 kilograma od jagoda, jedno od višanja, od ribizli, od malina, sve to ja pomalo. Najviše još šipaka, još šljiva pravim. I onda ne pravim toliko da ja moram. A ovo što sam, ovo što radim, da. To sam po narudžbi radim. Samo po narudžbi. Ja, da li vam i danas naručuju? Pa naručuju. Ponjave... Pa skoro sam, sad sam se džadu jednu, skoro pet prebajram iskinula. I radim, radila sam u Sarajevu jednu restoran, čitav restoran, sve stolčarke i one staze, one što na klupe, one što sad se klupe, one da. Drveni, sve i to sve pomjeri, koliko širina, koliko dužina, sve, sve smo radile i to smo nas dvije radile, tad mi ćerka nije radila. Kada imate posla ovo, kada vam neko naruči neki ponjel i to, koliko je to zahtjevno, koliko to vremena traži? Pa, traži dosta vremena. Ja sam otkala ovaj čilim sam otkala za 2 dana i 10 dana. Za 2 mjeseca 10 dana. Toliko sama. Je zahtjevno to? Sama ja sam. Da li onako ste radili dnevno po nekoliko sati? Pa nisam ja radila stalno. Oni radim kad poradim kuću i kad nešto i ono kad Ivan je slobodno, onda radim to. I onda to. A uglavnom zahtjevno. A kada bi ovako cijenu neku, kada bi neko htio ovako isto da naruči, koliko bi koštao ovaj jedan čil? Pa to koliko kilograma bude. Od toga zavisi. Ja. Jer bude sve moje. Materijal. Od 120 do 150
Znaš, može se i po kilogramu, može se i po metru. Po kvadratu, koliko kvadrata imaš. Radila sam po kvadratu. Ali opet koliko vremena ovako to traži i truda, to i nije neka cijena. Nije to nikakva cijena, ali eto, čovjek se zabavi malo i ono, meni je dosadno sidjeti, ja ili nešto hekam, ili nešto pletem, ili nešto radim. Uopšte ne mogu da sjedim, da nešto ne radim. I onda čovjek se zabavi to ti je kao, eto, da ne razmišljaš ništa drugo. Znači, vi tako kažete, dosadno mi sjedjeti i moram nešto da radim. Ja, moram, znači, da sebi nađem ovo. Ja, sad slabije radim zato što mi, i oni ne daju zato što nije mi zdravlje nešto dobro, jer imam i šećer, inzuline prima. I tako, ali ponađu ovako kad mi neko onda, oni, znaš, urodi. Radila sam dosta i za Australiju, i za Njemačku, i Švedsku, i ono, čirki sam, ona kad je dolazla u aprilu, on je lačilim uradila, lačilim njoj. Ona je sve sa ružama nekim, donijela mi mustrotu da i tad se uradila i donijela ona. Ranije, pretpostavljam, onako, vi ste kada prodate taj jedan proizvod mogli dobiti svašta nešto za te pare. Pa ja, onda ja to koliko imam, ja to sebi ostavim i kupim opet vune što mi zafali, da dalje to radim. Imam sad baš malo viška bune, pa tad radim, ne kupujem, sam koja mi zatrebane boja. To na koridoru naručujem. A šta najčešće pravite? Stoličarke. E, ovo je divno. Aha. E, ovoga imate dosta dole u radniku, kod vaša supruga. E, torba, ja, pa Muhammed proda, znaš, i ono. Ima, i torbe smo radili. I torbe? Torbe radimo. Aha. Sad je čerka unijela 2-3 tamo da. Naručene, da ponese nekim curom. A da li se u nekim još radnjama mogu pronaći vaši proizvodi? Ništa, ne može, samo uvijek kod nas. I direktno, onako, ko naruči, dobit će? Ja, ko naruči, dobit će. Ko naruči, dobit će ovu. I tako, te sam radila. I onda radila sam za klanjanje, ima dolna vidliste. I ima za klupe one vidliste, eto je. Šta je najzahtjevnije kada praviti? Je li zavisi od veličine? Veličina, najviše. Čilim je najzahtjevnije. Ovo je brzo. Ovo ja mogu za 3 dana uraditi. Još ne radim. Mm-hmm. Ne mogu i prije. U onako u slobodno vrijeme koliko imate. Kad sjedim, znam koliko mi trebam, imam slobodno vrijeme, sjedim, ne ustajem dok ne... Ja to sebe ocrtam koliko mogu uraditi. Ja to sve i onda... I tako uradim. A moram da vas pitam, neki onako kažu dok ovo radi da se odmaraju duše, je li kod vas tako? Ma, ovo ti je lijek. Ne razmišljaš ništa, ni o kome, ni šta će koristiti. Razmišljaš kako ćeš brojiti ovu, kako ćeš mustru staviti, kako će ti izaći, brojiš i to razmišljaš i opusti se. Ma, neko lupa, radiš, sada ništa neče. Isključite se totalno što se tiče ovamo. I odmorim se, ni čujem da ona je rekao nešto, ne ono, ni koga slušam, ništa onako. Pa, najvolim vas. Ne kažu, ovo su moje tablete, neki kažu. Jest, meni taš, tableta ne treba, kažu, imam svoj rad, jest. Odim. I bilo šta kad radim u ruke, da. Radim je. Evo, kćerke ste naučile tu. Da li pokazuje još neko zanimanje, neke ikone, neko, onako, neki poznanici? Slabo. Jel da? Slabo to radi. Slabo, ja sam u forumu tam bila, forum žena Sabina Jamaković, slabo, mi smo nas 4 sam bile tam što smo radile. I slabo tu, neće. Niste uspjeli na nekoga prenijeti? Mi smo učili, ali neće da uči. Mi smo govorili, ali neće. Ovako ništa su radile oko zimnice, rade i oko da. Vezu. Vrijedne su to što se toga tiče, da. Ja, to što su vrijedne, a ovo da, ovo, a ne, kak je, neće to sad više naroda radi. Da, ali... A sad je opet ovo već počinje. Da, ponovo počinju onako da traže, da naručuju bosanske sobe sprave, pa i po normalno su potrebni ovi motivi, čili vidite. Jo, počinju mi se, sve to. Ti, mi smo to uradili sebi. Ima gorna, ali ona zaključa, ne mogu ja da vrata zaključam, pa ona zaključa vrata i rekao, šta ja znam, izađem negdje što. Kraj puta. Da. U njej ima čilim. U njej 21 boja.
načinim. Znači neki šareni predivan. Ja, ima oni, u dnevnom boravku ima jedna staza i čilim. A vi imate ovdje i stan, je li tako? Imam stan, evo ga vam. Hoćemo li ga pogledati? Pogledat ćete. Može. Ne, može. Da vidimo gdje vi tu provodite vaše vrijeme slobodno kad ga nađete, ukradete. Slobodno. To sam ja imala stan Curinski. To je bio 2 sa 3, znaš. I onda mi je već počeo onaj cr, da. Kad sam ja bila dijete. E onda imam i mali isto stan, ali manje, što manje ovako ovo što radim. Da, ovi manje. Ali sad radim na ovome. Ovo mi je napravio Amidžić, ovaj stan. I onda ga ne iznosim nigdje, nakon mi sada kad pegla stavi poreda svoje haljne na ono i onda nosi godno. Ima svoju namjenu u svakom slučaju. U svakom slučaju je tako, onda na njemu tkamo. Evo, znači, muž, pržionica kafe i bio. Ali opet, jel da, ako bi trebala pomoć, uskočiti tja. Jo, pa to mi zajedno radimo. I pržimo, i pakujemo, i sve. Samo smo mi brže za pakovanje nego on. Da smo sad njega malo isključili. Zato što je bio bolestan, pa znaš, ne smijemo da ide gore na onu prašinu, moraš staviti masku kad bude, i ja stavim masku. I, no, kaže, on diže se prašinu. Da, dimeo, kad vidjeli ste kako niste to, niste uspjeli neki, pa prije 2 dana smo pržili. Sad često ne pržimo, nema da ti kaže, nema narod, slabo kupuje. Imamo nekoliko prodavnica i dole imamo svoju trgovinu. I doma prodamo, ako on odi po 2-3 sata, bude dođe. Ja sam rekla u prošloj priči na koji broj mogu pozvati, kontaktirati ako žele da naruče kafu iz Olova, kafu ili kućne radinosti, to rade Sadeta sa svojim suprugom Muhamedom. A evo sada mogu da kažem našim gledaocima, ukoliko vas zainteresovao Sadetin rad, da svakako možete joj se javiti, naručiti nešto, sve po narudžbi radi, ima sve, toga svašta sve nešto. Da. Koliko šta, eno vidla si, oni imaju stančići oni. Da, mali stančić nam je pokazao. Vaš muž. Jes, imaju ti tančići. Meni je drago što sam ja upoznala još jednu osobu, doduše ovdje smo već do sada, vi ste treća gospođa koja nam je pokazala, jeli, da radi, da tka, da otima od zaborava tu nešto sve. Naše bosansko, i baš mi je imam drago tam, zbog toga. Eto, pokazat ću vam, imam i veza, imam i svoga, što sam ja kao cura, što sam radila i vezla, imam i toga svoga još. To ostala, jer sam podijelila njima sve trema da imaju uspomenu. Da. Ali imam i ovako što sam vezla i ono što vezemo. A to se kasi ranije, jel da nosilo onako? Ruho. Da, ruho, djevojka. Pa ja. Meni su, kad sam se udala, meni su dovukli ruho. I sve što ti treba za kuću, za prvu pomoć, sve je došlo. Sve. I ja, on i moj vez, i onda se stavi konopac i oko ko zida, i to se sve kad je, to je Umbareć se zva, taj teferć, i onda dolazi narod, gleda što si ti radila, što si ti to. Procjenjuju vrijedna, vrijedna djevojka bila. Ma ja sam radila svašta i kad sam bila kod babe, i u šum išla, i drva sjekla sa nje i sve. Vrijedni ste bili baš. Svi smo bili, šta će, bilo nas puno. Nije bilo bogatstvo nekako. Babo sam radio. Mi išli drva skupljali. Nosili na sebi drva. Gdje ti sada djetu daj da ponesi ceplju? Odmah je to nešto bauk. Ja sam svoje naučila cure. Sve rade. Ništa, nijedna ne kaže neću. Sve. Mirsada, ova najmlađa je ona, to je ona, je ostala s nama, one su otišle, ona sve zna, ona, njoj nije ni mrsko, ni kopat, ništa ona, sve, pomogne meni dolu bašte, oplasani po sve, i oni, i zimnicu spremiti sve. E, mi ćemo pogledati još vaše radove, može? Sad ću ja donijeti. Može, važi, može. Evo ti, vidiš sve. A, vidiš, sve ima.
Da je, da obuče, da je slikamo, ha? Ha, jesam li zadimija? Boga mi s ovom majicom i nisam baš, ali eto mene za trenutak da vi vidite Hajde. Kako ja nosim dimije. Odi mama. Trebali smo ti gumu uvući. Nema veze, ovako ide. Pa tako ide. Evo me sad. Bena. Podigla sam fino, jesam, znam ja otprilike kako to ide. Kada vidim ako je mogne naći. Nešto još traži saljeća, ove dimnice su odlične. Da sam ovu imala kada sam vodila skoro jednu manifestaciju u Puračiću, ono bilo bi baš super. Evo dok čekam neke mijene i još radove, kolega vam je vjerovatno snimio sve ovo divno. Ručni rad. Otimamo od zaborava. Što jest i vas da mi je drago kada upoznamo ovako vrijedne hanume. Žene iz Bosne i Hercegovine i pome. Što se mene tiče, ja nisam zada mi odimo i dalje. Evo nas. Jao, imate i neku bluzu, jel? Skini tu, hajde. Pa ne mogu sadjeti, pa skinuti. Ne možeš proćati, hajde tamo su. Ja moram. Oblač. Eto vidite, moram, nema me. Hajde. Eto mene prvo. Pravi su redak. Još, nemamo marame, nemam šanicu nijedu. I znate šta još? Pa maramica ovako, pa kolce. Imam maramicu, čekaj. Pa kolce, i ništa nam drugo, ja mislim, i ne treba. Čekaj, imala sam negdje. Ali sadeta, jesu li se ovako nosila djevojke ranije? Tako su djevojke nosila. I to da li imati, jel da svileni? Jo, da li ima svileni? To je za izlaska, da. Običnog materijala, neka se kupovala najjeftiniji materijal. A ovo bi bilo i za sobeća, jel tako? Jo, ako da se obučeš za sobeć. Evo, ovo vidim ovo, ovo je sve ručni radi. To sam ja sve rekla. Da? Mhm, ja. Kako divno. Evo me, evo ovo, da možemo da onako da baš imamo... Nemam šanicu, nijedno dol mi je u... Nema veze. Evo, vaš rad. Kada dođeš, pa će biti šanicu. Može, Boga, šta fali, pogotovo ako će biti sokao druži. Može. I ako će biti ovako fini, dobrodošli se, eto nas ponovno. I evo, kolega će se ovo snimiti, a ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim vama što ste me ugostili, ovako lijepo obukli. Osjećam se prekrasno, nadam se da vas se vama dopada, ali svejedno bitno da se meni dopada, jel' tako? Ja se nadam da ste mi uživali u ovoj divnoj, zanimljivoj pričici i ja vam šaljem veliki pozdrav iz Gornjeg Olova. Selamimo se, jel' tako, koji nas znaju i ne znaju. Želimo im sve najbolje. Jes, tačno, da budu zdravi i živi, da. Tako je. I da nas vas da prate i da me prepoznaju. I da gdje god budete. Eto, hvala vam mnogo sad. Ne, došlo ćemo. Allah imanet li pozdrav, šaljimo vam iz Gornjeg Olova.